Ahora se me ha ido. ¿Y? ¿Quién es usted? Mi padre, mi madre. ¿Y él? Mucho frío. Mismo mucho frío. ¿Cómo es? Ahora se me ha ido. ¿Cómo es? ¿Cómo es eso? Trođa. Znam ime, molite vam neba dobro. Jeste naša lijepe djevojčice, pametne, dajte nam tri limonade. Može. Eto, hajde, svima po jednu. A gdje su vam stolice, mi stvari moramo sjesti. Ajde. Imamo. Ajde, ja sam najem. Znači vi to tako pravite odmah direkt ovaj pred mušterijom, da se zna 100% da je to domaće, da je prirodno. Evo isto ovdje. Ovo je iz mog vrta Eto opet. Ja mislim da će ovo biti ovaj najljepše limonade koje će ovaj popiti životin. Ali tako, Maja? Ovo će biti najljepše. Koliko sam narka, ja? Evo vam ga tri. Ja ću bez šećera. Sa šećerom limonadu ili bez šećera? Sa šećerom. Dajte onda. Ma ja gora šećer. Dajte sa šećerom onda prvu, hajde sa šećerom. Kocka ili je? Upravo. Na dvije kašice. Evo ja ću samo vidjeti. Hajde dosta, ne te malo, hajde dosta. Evo, kašice, ja vama. Kako ćeš ti, bez šećera ili sa šećerom? Sa šećerom. Evo još mušterije. E, dajte još jednu sa šećerom onda. Okej. I jednu bez šećera. Pa nije, ja sam i šećer. A, svoj, ja i sivi da sa šećerom. Svega. Je li izdumana voda ili... Ja. Dobija. Jel' dobra? Ma sigurno, ja mislim da je to najbolja limonada koju ću biti. I najljepša i najslađa. Ja svidio, sad vas snimam kad ste biti na televiziji. Kako pravite limonadu? A, ja, evo, kad se svak nije ovako došlo na televiziji. Je, ima još. Ja sam za pas obrotišao prijedom. Eto vam dam paši, odgovara sad. Koliko ćeš šećera? Dvije kaškice. Evo ga. Eto, još jedna bez šećera.
Naše limonade su gotove. Ovo je bez šećera. Ja, ovo je bez šećera, ovo je sa šećerom. Hađe svoju popiju i ženju, a evo i mi ćemo odmah da svoj popijemo. Hvala vam, djevojčice. Da puno napravite limonade, da puno para za rad. Eto, čao. Čao.